Reci ciao. Ćao. Ajde sad se malo digni da on dođe, da on ide za tobom. Možeš prema tamo. Ajde da te lovi. Može da skočim ovako, pa da me ti snimaš. Hoćeš da skočim pa? Ali vidiš? Mirti! Mirtilo! Mirtilo! Hej! Hej! Gledaj tamo. Evo ja ga držim. Bravo, bravo. Evo, tako, da. Pusu, da ti da pusu. Tako, digne ga, kaži kako je velik. O, veliki. Mirti. Ćao, reci čao Lorenzo. Ćao. Ćao Lorenzo. Ćao Lorenzo.